Ćao svima, dobijam jako puno pitanja zašto ne ostavljam linkove za igrice, programe i tako dalje. A to je jednostavno jako zašto. Jednostavno, ako ste čuli nekad onu izreku, daj čoveku ribu, imaće da jede jedan dan, a nauči ga da peca, imaće da jede ceo život. E, to je upravo to. Znači, ja sam napravio onaj klip kako skinuti bilo šta sa interneta, tako da pogledajte taj klip i nemojte nikada da tražite link, zašto nikada ga nećete ni dobiti. Znači, ja, nije to da ja vama ne želim da dajem, nego jednostavno, to sam, kad sam dobio jedan onaj komentar koji je rekao kao, šta tebe to košta, kao to ti je 2 sekunde vremena. Jeste meni to 2 sekunde, ali to je 2 sekunde i tebi. Tako da, znači, naučite kako se skida. Znači, danas živimo u vremenu gde vam je bilo koja informacija, bilo koji program, znači, na 2 klika udaljeno. Tako da, zbog čega tražiti linkove od nekih drugih ljudi kada vi to sami možete naći u roku od minut, znači najviše. Tako da pogledajte onaj klip kako skinuti bilo šta sa interneta i to je to.